Neizvestan duel, derbi šestog kola Superlige Srbije između Knjaza Miloša i Neisa iz Niša završio se triumfom gostujuće ekipe. Čućemo predstavnike jednog i drugog tima. Najpre trener gostiju, Svetislav Jovanović, kako ste videli današnju utakmicu? Dobro, za mene je stvarno ovo veliko iznenađenje. Mi imamo izuzetno mladu ekipu, znači jednostavna ekipa koja je sastavljena uglavnom od igračica iz Niša. Zaista se boje ekipe Knjaz Miloš, jer mislim da je iskusnija ekipa od nas. Mi nismo pokazali u onom prvom delu baš najbolju igru što se tiče Neise, međutim ove devojke vide se da sazrevaju i meni je zaista drago. Što se tiče same utakmice, mislim da smo na kraju i zaslužili pobedu, jer eto, vodili smo možda malo više od ekipe Knjaz Miloša. Možda nas je Knjaz malo pocenio, međutim, kao što smo mi u Inđi ladno izgubili, jednostavno, da sam srećan, ne znam prošlo šta da kažem. Eto, idemo dalje. Ovo su dva tima sa najdužim skorom u Superligi Srbije, igraju 17. sezonu u kontinuitetu i Knjaz i Neisa su pretrpeli velike promene u svojim timima. Šta očekujete do kraja sezone? Pa nama je cilj u suštini bila od samog starta borba za opstanak, jer definitivno su nama prošle godine otišla tri beka koje su bile nosioci igre. Međutim, dobili smo jednu Anu Kačarević koja je zaista fenomenalno brani i mislim da je i ona ključ te pobjede, jer daje neku sigurnost ovim mladim devojkama. Za nas su ovo veliki bodovi kao kuća. Ako dobijemo eto i tog medicinara u sledećem kolu, mislim da smo završili tu priču za opstanak. A što se tiče Knjaz Miloša, sigurno da je u Nišu biće izuzetno teška utakmica, jer mislim da Knjaz Miloš ima zaista jednu solidnu ekipu. I eto, želim i njima sreću kao što je nam. Kristina Nedeljković je jedan od igrača koji je dosta vukao u ekipi Neise. Uz već standardno očekivano dobru Anu Kačarević i Mariju Petrović. Kristina, kako si ti videla ovaj meč? Pa dobro, mi smo radile tokom ove nedelje uz pomoć trenera Jovanovića, pre svega u odbrani, da poboljšamo tu odbranu i mislim da smo dosta uspele u tome. Čestitala bih svojim saigračicama i treneru, tokom svih 60 minuta smo se borili, imali želju jako da pobedimo. Naravno, nismo ušli u ovaj meč, shvatili smo da je Knjaz Miloš dosta kadrovski jači od nas, međutim, nismo ih ušli u meč sa nekim respektom prema protivniku. Želeli smo ovu pobedu i mislim da će ova pobeda dobro doći i mom timu za sledeće utakmice. Ana Kojić, jedan od igrača koji je se upisao u listu strelaca, 6 pogodaka. Mladost nije bila prepreka da Kojić odigra još jednu dobru partiju. Čućemo kako si ti videla večerašnji meč. Pa ništa, ja bih čestitao protivniku na pobedi, zaslužena pobeda. Mi kada smo vodili u 50 neku minutu, ne znam tačno rezultat, nismo uspeli to vodstvo povećamo, nego smo eto, napravili neke tehničke greške, glupe tako reći, brzopleto i izgubili smo to i posle samo smo eto, borila se da ne izgubimo sa što većim razlikom, tako reći. Rezime ove utakmice i ove konferencije za štampu posle meča između Knjaza Miloša i Neise daće trener domaće ekipe Slobodan Jedoksić, kako ste videli derbi šestog kola? Pa sve ono što smo pričali, što smo se dogovarali ove nedelje posle Novog Sada, mi to nismo pretvorili večeras u neku igru. Mislim da smo i suviše lako primali golove, da smo dozvolili protivniku da se raspuca, da se rastrči po terenu. Jednostavno smo čekali njihovu grešku, to se nama ponavlja iz utakmicu u utakmicu. Morat ćemo da vidimo kako ćemo da rešimo problem, da činjenica je da pojedini igrači nisu dorasli opterećenju koje je na njihovim leđima. Jeste, to je što je u ovom trenutku, sigurno da nismo podneli ovaj poraz, niti utakmicu prošlu koju smo izgubili u Novom Sadu. Činjenica je sad sa 6 bodova iz ovih 6 kola, mi se nalazimo u zoni koja je već blica u crveno, znači moramo pod hitno da menjamo pristup i celu priču ako mislimo da se vratimo na mesto koje smo hteli, a to je među 5 ekipa u Superligi Srbije. Ne idemo u prilog teškog gostovanja u Kragujevcu, favoritu Ligi ove godine ekipi Radničkog za 7 dana. Mi, nažalost, gostujemo u Kragujevcu, a onda je prekid prvenstva zbog odigravanja utakmice Challenge Kupa. Znači, mi ćemo završiti polu sezonu sa 2 utakmice manje, što je opet možda i dobro u ovom trenutku. Ko će sad to sad ne može se ni proceniti. Sigurno da nas čeka teško proleće i jako naporan broj, veliki broj utakmica, jako naporne utakmice. Morat ćemo da
da napravimo zaokret 100% i u radu i u igri da bi smo mogli da dođemo do cilja.